mi smo u drugoj fazi rekonstrukcije škole gde će se uraditi potpuno svi radovi, svi preostali radovi u školi od unutrašnjosti do školskog dvorišta, završetka fasade. I tako da će škola biti potpuno, potpuno rekonstruisana, radovi će biti završeni u avgustu mesecu u predviđenom roku, tako da se nadamo da ćemo od 1. septembra svi krenuti da imamo normalnu nastavu u renoviranoj i novoj školi. Koja je vrednost radova, da podsjetimo? Vrednost radova je 65 miliona dinara. U drugoj fazi? U drugoj fazi, da. Radi se fiskulturna sala? Radi se fiskulturna sala, radi se toaleti, radi se deo hodnika, deo tamo kod kuhinje, trpezari, imamo jedan prostor koji nije bio funkcionalan, on će sad biti potpuno opremljen, imaće određenu namenu, možda đački klub ili neki prostor za sekcije, slobodne aktivnosti. Završava se fasada škole, ograda oko školskog dvorišta koja je jako važna za bezbednost učenika, sređuju se tribine, imamo jako lepu učionicu na otvorenom i takođe bit će postavljen reciklat na sportskim terenima. Tako da će škola biti u potpuno novom rufu. Za buduće prvake. Za buduće prvake i sve ostale đake.